Arbustok, ja došao sam ovdje, Bački Topoliju, tu naći ću jedan dobar cicimici. Zove se Piroška. Ja tu sačekat ću, ona doći će. Tako kažu da ima dobar šeged. Tako da ja čekat ću, ona doći će sada. Ja mislim da dolazi. Da jo. Zdravo ste. Sve Arbustok, cici, mici. Čaba si? Jeste, ja sam. Zdravo. Ti Piroška si? Jeste, ja sam Sve Arbustok, Piroška. ti tako nođon dobro seksuališ izgledaš. Pa joj, čabaca. Totalno si mi opčarao. I jesam učarao. Moj rođak Stevo, on pokazao mi badel, ja tamo dao sam sviđa mi, ne sviđa mi. Da, znam. Ja kad video sam tebi, ja tako udario sam jako taj sviđa mi. Da, čuo sam da ti si jako tako poznati tamo u Sabatka, da... Jeste, ja najčaba sam tamo. Ja morao sam isto da, video sam tebi i odmah sam isto sviđa mi se, ali iskreno sviđaš mi i uživo. Jeste. Mislim, ja obično ne stidem, ali meni treba malo da se razbije stid, razumiješ? Jeste, da razbijemo mi taj stid. Ja mislim da bi mogo da razbiješ malo. Jeste, pa razbiti ćemo nešto fino. Nešto ćemo razbiti sigurno. Ja vidim malo, mislim, na slike sam stavio moje najbolji, ali malo sam ugujio, ja mislim da ti ne smeta, ha? Meni to jako sviđa, boja da juja nego da žuja. Joj Bože, pa onda ćemo da jujamo, Majo, ha? Jeste, juja ćemo, sviđa ti ovaj moj Lamborghini. Pa ovaj Lamborghini je jako, iskreno da ti kažem, dobar, samo malo pomerim sedišta da iskoristimo prostor nazad, ha? Napravit ćemo za nas jedan treska party, sačekat ćemo da ugasimo ovaj dan, da padne noć. Da padne noć? Jeste. Ja sam malo nestrpljiv. Nestrpljiv si? Pa ja bi malo da, mislim, ovdje mi je nekako tesno, mogli bi nazad da napravimo jedan treska party. Jeste, trči! Čaba, mnogo si dobar bio, iskreno nisi mi izneverio. Ja tako umorio sam da zaspaću. Joj, tako, nemoj još da zaspiš, meni jedan put nije dovoljan. Znači, jedan put ja volim više da bulijem, da razumiješ treska party da imamo, ako će. Jeste? Da. Trči! Da, trči ponovo! Čaba, ja mislim da sam ti iscedio. Ja totalno prazan sam. Ne još da budeš prazan, pa čekaj, tek si došao. No, hajde. Normališ vać. Pa što ne? Pa ja nisam Superman, ali oprostit ću ti se. Oprostit ćeš? Jer ja sam Superman. Ti si super, ti si moj Superman. Joj. Trči! Trči ponovo! Čaba, stvarno si dobar. Nisi normal. Meni dosta je, hvala ti. Ne, možemo još jednom, stvarno. Čaba, hej! Halo! Gdje ćeš bazmeg, ej, vidi! Pobego mi jebać! Čaba, vrati mi nazad! Nikad! Ničo da! Nije da korne će ti uvati tamo negdje, nemo vrati mi nazad! Ne, da vidi! Hvala mu! Ne, ja mi se... Totalno si mi opčarao. I jesam učarao. Je. Čekaj. Može? A mi ovo već snimaju. I ovo idu blupe se. Znam. Ja kad video sam tebi, ja tako udario sam jako taj sviđa mi da... Pa sad ne. Nemoj da stidiš od meni. Hvala ti, fino ti hvala. Ali smo rekli, mogu! Ćemo nešto fino. Nešto ćemo razbiti sigurno. Ja ne volim da... Napravit ćemo za nas jedan treska party. Treska! Singli party! Treska party! Da napravimo jedan treska party. Jeste, trči! Da, trči! Trči! Da. Trči! Da, trči ponovo! Normališ vać? Pa što ne? Pa ja nisam Superman. Ja jebem ti, čekaj! Trči ponovo!
Čim 5 puta jebo. Nemoj, vrati mi nazad. Ne, Davide. Ne, Djere viso. Ti mi samo dođi mi u auto, no. Djere ide. Djere, sedi samo. Ja ću sad sve da odradi, nećeš ti da onaj... Vidi, ne da kako to tako ponašaš.